Grad Pirot sufinansiraće do 80% ukupnih sredstava za uređenje fasada zgrada. Takođe, grad finansijski podržava i izradu projektne dokumentacije za obnovu fasada. Profesionalni upravnici stambenih zgrada prijeve mogu da podnesu do 12. juna. Odmah nakon toga će komisija dosta brzo izvršiti rangiranje stambenih zgrada prema propisanim kriterijumima. Nakon toga se ta rang lista dostavlja gradskom veću, koje donosi konačnu odluku o dodeli sredstava, tom prilikom će biti i odlučeno koliki broj zgrada će zapravo dobiti sredstva. Istim javnim pozivom je raspisan i konkurs za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije kako bi se omogućilo i onim zgradama koje nemaju urađene projekte ili u ovom, koje u ovom kratkom roku to ne mogu da završe, da bi ove zgrade izradile projektnu dokumentaciju i stvorile uslove za neki budući period kada će takođe biti objavljen javni poziv. S provođenjem planiranih aktivnosti biće unapređena energetska efikasnost grada, a najvažniji efekt je zaštita bezbednosti prolaznika. Cilj gradske uprave je da se uređenjem fasada u najužem centru e, grada poboljša najpreestetski izgled centra grada, ali naravno i da se poveća bezbednost pošto se radi o zgradama koje e, gravitiraju prema najprometnijim ulicama i prema trgovima gde ima dosta pešaka, prolaznika. E, tako da je to bio osnovni cilj, a osnov je dat u zakonu, na ovom zakonu o stanovanju i održavanju zgrada koji je omogućio zapravo lokalnoj samoupravi da učestvuje u sufinansiranju radova na investicijonom održavanju zgrada. Osnovni kriterijum za rangiranje podnetih prijava je hitnost intervencije, što podrazumeva da je urgentna obnova fasade potrebna radi zaštite života i zdravlja ljudi, životne sredine i imovine. Drugi kriterijum je zona u kojoj se zgrada nalazi. Prema urbanističkom planu najprioritetnije su zgrade u nasilju Češalj, drugi prioritet imaju zgrade u Dragoševoj ulici, u treći spadaju zgrade u ulici Branka Radičevića, a u četvrti zgrade u ulici Knjaza Miloša. Prilikom rangiranja važna pozicija je i procenat učešća stanara u finansiranju radova.